Za suzbijanje travnih korova, prevashodno za rešavanje problema rizomskog sirka, iz svog programa kompanija Dama može ponuditi tri graminicida i to su Agil, Diler i Leopard. Za suzbijanje divljeg sirka, uključujući i rezistentne biotipove na herbicide oksifenoksi grupe, rešenje je herbicid Diler u dozi od 1,2 litre po hektaru. Preparat je na bazi aktivne materije kletodim, definitivno reč je o aktivnoj materiji preparatu koji je najselektivniji po usev, odnosno po gajenu biljku, pogotovo kod primene pri višim temperaturama ili kasnijim razvojnim fazama. Tokom mog bavljenja poljoprivredom, jedan od velikih problema mi je predstavljao sirak u kukuruzu. Da bi adekvatno rešio sirak u kukuruzu, shvatio sam da moramo rešiti sirak na prethodnim kulturama kao što su soja i kao što su suncokret. I od ove godine koristim preparat Diler, tako da upotreba ovog Dilera ja sam jako prezadovoljan, ispunio sva moje očekivanja, čak i više. Moment prskanja je bio pred samo cvetanje soje, gde je znači sirak bio i da kažem 50-60 cm visine. U tom momentu je uhvaćeno prskanje, sav mogući sirak je iz zemlje izišao, soja je ostala, da kažem, čitava, nisu uništeni ti prvi cvetovi, znači moment je bio pred cvetanje, tako da je jako sam prezadovoljan. I narednih godina planiram da nastavim sa kupovinom Dilera, jer mi se pokazao perfektno, znači u nekim teškim situacijama gde sam imao dilemu da li će to uspeti ili neće, on je odradio tako posao da je, znači, bukvalno, evo, vidite kako se iščupa lako, znači sve je protrulilo, sirak je uništen, jako je bitno posle jedno, dve nedelje, bar tri nedelje, da ne špartamo kako bi, znači, skroz došlo do rizoma i protrulio. Jer zemlja ne može sama, Adama. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.